Sreća, čuknuo sam se malo, malo pre. Dobro, nema veze. Evo, e i sad. I sad udari, jel? Jesam. Pa, normalno je, ti sad će voziš napred, a gledaš ovde. I normalno čukneš se. Da li imam mjesto da stanem između njih dvojice tamo, a? Tamo? Da. Kako da ne sreće, malo čukneš ovog od napred, malo ovog od pozadi, malo drva gurneš i ulaziš kao bombon. Upravo si. Da li si srećna što ću ja da vozim? A ti, jel? Ja vozim, ja, a? Samo da sačekamo mog jednog komšiju, molim te. I krećemo. Ko komšiju? Jednog s motorom. Šta radiš to? Pa prošli put kad si me vozio, tako sam se izudarala, sad sam se ušćakla ovde. Sad sam malo da treniram telo, ali nešto se desilo onda kad si me vozio. Ja udarim glavu, bok te maza ovde od prozora. Meni još zuji komšija s motorom da dođe samo kacigo da me pozime i to ne mogu da treniram. A telo ću sad da se istreniram i me bojem kao kaskader, bok te maza. Ti bezobrazno.